1. maj praznik rada Šiđani tradicionalno provode na izletištu Lipovača na Fruškoj gori. Atmosfera je vesela, neki su još sinoć došli da zauzmu mesto, a drugi su poranili da zajedno uživaju uz dobru muziku i hranu. Kada ste stigli? Stigli smo juče negde posle podne otprilike. I da li vam je bilo hladno da spavate u šumi? Nije nam bilo hladno da spavamo, pošto poneli smo opremu, vreće za spavanje, debele jakne, sve. To nam je iskustvo od prošle godine otprilike. Kako se provodite? Provodimo se lepo mi koji smo budni. Imam da ispečemo malo prase, zezamo se, igramo se, što kaže, lepa muzika tu dočeka nas je, što kaže, imamo sve. Mi smo došli juče, dakle 30. aprila smo došli, okupili smo se nas 15-ak i super se provodimo, imamo muziku, društvo i super nam je, stvarno super provodimo. Došli smo pre neki 20 minuta da vidimo šta ima rekla vamo, pošto generalno hoćemo da obiđemo sve moguće destinacije, da vidimo šta se dešava, gde je najbolje. Službe Nacionalnog parka su organizovane na 2 punkta da pružaju sve potrebne informacije i brinu o bezbednosti. Ulazak u park se naplaćuje, a uz kartu radnici parka dele kese za smeće. Služba čuvara prirode Nacionalnog parka Fruška gora nalazi se na nekoliko lokaliteta na Lipovači, u Banji kod Erdevika i vrši se podela kesa za smeće, naplaćuje se ulaz i posjeta Nacionalnom parku, a posebno bi apelovali na građane da obrate pažnju na suve i polomljene grane, jer je posle prošlogodišnje oluje mnogo toga i nije baš bezbedno biti u šumi. Izletište Lipovača je idealno mesto za odmor i rekreaciju sa uređenim trim stazama, mestima za roštilj i predah. I sve to na jednom mestu. Mesta za sve ima.